Respect the cock. Respect the cock. Respect the cock. Gazo! A kaj se dereš? Pa mogu sam nogu slomit. Gazo, kak me glava boli, čovječe. Jesi ti bil budan kad sam ja došel doma? Nisam, ali sam zato bil budan cijelu noć. Mislim, bura, svaka čast kaj si komada pokupil, ali kaj to morate radit tak glasno. Em se ona dere, em ti cijelo vreme forca kumerle, forca kumerle. Kaj, to si ti neke zabrijal u snu. Kakvom snu, kaj je tebi? Pa nisam oka sklopil od vas. Zaspal sam prije 5 minuta. Onda mi tu još dolaziš i dereš se ko da Turci napadaju. Ma sorry, buras, katastrofa kak sam sanjao, Da me goni neko čudovište, ko žuto kljunac. Ma još strašnije. I onda na kraju zgubimo kvalifikacije od Srbije. I onda sam u liftu završil. I lift krene gore dole i nikak da stane. Katastrofa. Jel to bila Irena? Di? Rami, pusti me van! Fakat. Pa jebote, kaj ti radiš tu, To se ja pitam. I samo da znaš, ovo je prvi i zadnji put da smo vodili ljubav, kužiš? Bok Hazo. E, i još nešto. Ti si mi bio avantura za jednu noć. Zločko. Kasno, ti trebaš neke u kupaonije. Šta ja to čujem? Odem jedan dan na službeni put, a ti mi već radiš iza leđa! Ma kaj ti to briješ? Kakav je to party bio ovdje, sinoć? Grozan. Ne zanima me tvoje impresije. Lijepo smo se dogovorili da toga neće biti u ovom pubu. Kaj god? Nemoj ti meni kaj god. Ovo je pristojno mjesto za pristojne muškarce. I možda tu i tamo koju nepristojnu ženu. Ma nemoj. Ma moj. Ma joj, znaš kaj ti ugroženi? Kaj si ti umišljaš? Da je tebi najgore u životu, ha? Pa nije mi lako ovdje. Znaš kaj, nemoj da ti bude još gore. Ja tu rintam cijelu noć ko konj. Maltretiraju me koje kakvi pijani perverznjaci. Non stop traže nekakva pića na stranom jeziku, a nikak si ne mreju naći čašu. Pa im ja onda moram nosit novu. A ti hladiš jajca na nekakvom službenom putu. Ma službeni put, halo? Kud si to otputoval, u Gajevu? Bio sam do Frankfurta u jednom privatnom prenoćištu. U Kaiserstrasse. Znaš kaj, mogli bi ti prenoćit u grobu? Đubre bezobrazno. Dobro, znaš šta, nisi mi ti mama da tako možeš razgovarat sa mnom. Ja sam ti ovdje ravnopravan partner. Ma ne moramo mi uopće razgovarat! Lucija, ti si više Lucija. Dobar dan! Domaćine! Ima li koga? Stoj tu, dici. Sad se okreni. Polako, da te vidim. Jeste vi ludi mitar? A jesi ti iz Hrta? Nisam. Nemoj meni lagat. Jesi rekao onima tvojima da nemam aparat? Ne, mene gazda šalje. Koji gazda? Ne znam ja nikako gazdu. Rekao mi je samo da vas podsjetim na onu večer. Koju večer? Onu večer. Ona misliš onda na onu večer? Baš tu. Ručak samo što nije. Čokoladni rogač i govedo. Bok, šefe. Grobnik, nešto si mi vesela danas. Pa znate kako je, život je lijep. Da, još kad bi ga meni malo uljepšala, recimo, jednim vrućim snošajem. Ju, šefe, što ste nestašni. Našalio sam se. Što si rekla? Pa da ste nestašni. Da. Jesam nestašan. Reci mi, Grobnik, koliko dugo već radiš kod mene? 3-4 mjeseca? Pa, kad vi tako kažete. Kažem. I kažem da je vrijeme da naš odnos uzdignemo na novu razinu. Jesi li slobodna večeras? Slobodna kod Dalmacija.
Pa onda jedna dalmatinska večerica, ti i ja, vino, oštrige, večeras tu. Večeras tu. Krovnik, ja sam ganut. Dobro jutro, kumerle. Bok, Robić. Nešto si pospan. Ma nije, nek samo jučer, malo je bilo... Ništa, začas će se on razbuditi. Vidiš ovu policu? Vidim ju duplo. Evo da ćeš oba dvije popraviti. Evo, nešto mi se tu ljulja. Ma ne ljulja se to od mamuruka, šefe. Ja nisam mamuran. Pa ja jesam, ono, malo. Ne zanima me. Tvoj je posao da se brineš za sigurnost knjižare, a trenutno najveća prijetnja sigurnosti je ova polica. A dobro, ali stvarno to sad baš tak hitno? Najhitnije. Pa nećemo valjda da nam se ponovi Piccadilly. Piccadilly? Pa crni uskrs na Piccadilly 78. U Penguinovoj knjižari u Londonu srušila se polica sa svim izdanjima enciklopedije Britanike. 13 ljudi izgubilo život. Isuse! Kumerle, prihvati se posla, grobnik će ti pomoći. Pridrži mu alat. E, ja mu ne bom ovo sad zakucavao. Kužim, dosta si sinoć zakucavao. Forca, kumerle! Ne, stara, mogla bi tebi ova polica past na glavu. To kaj je jučer bilo, niti se sjećam, niti želim znati. Ujebote, sad sam se sjetil. Šefe, može to malo brže, frka mi je, šefe! I nađem ti se ja u okruženju. Oko mene 300 indiosa do zuba naoružani. I mislim ja, e moj Jimmy, otprdio si ti svoje. Niz lice mi curi hladni znoj. Ma što curi? Lipti. I vidim ja, ide poglavica prema meni. Ja odmah sam kan. Mislim, njega ću sredit. Čeka, što ću onda? Onda ću tek jebat ježa u leđa, nabit će one mene na kolac. E? Kad odjednom dođe poglavica pred mene, izvadi neki komad kože, bivolje, lisiće, što ja znam kakve, i izvadi kemijsku. I veli on meni, ahu, Mr. Jomlija, autogram, please, ahu. I što ću? Dao sam autogram, rekao ahu, i evo me. Vidiš ka, vidiš, to je pravi avanturista, a ne ti tvoj Krokodil Dundi i ti tvoji dići filmovi. Ne, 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 pusti, narod voli takve filmove. Zato mi radimo ovaj naš Sin od Indiana Jonesa i Ukleto blago faraona iz Bosne. Na, na, na. Mama, jesi ti vidio juče ono u novinama? A, jesam, jesam. Sjajno si to napravio. Aj, dodjela uloga, fantastično. Krema domaćeg i stranog glumišta. Aj, si vidio ono, Ashton Kutcher, Viggo Mortensen, Šerbeđija, Kristen Dunst. Pa pazi, ja kad ga se samo sjetim, ja puknem od smijeha. Ajde, to bi bila prva liga. To bi bila prva liga, ma da mi je samo Šemsu imat. E, ma nitko drugi mi ne treba, nitko. Ma čekajte, vama još niko nije pristao glumiti u filmu, a vi ste već sve dali u novine. Pa tako se to radi, Kazo. Najprije staviš to u novine, to je bitno. Da se sponzori zalipe kimue na govno. Onda možeš platiti kako hoćeš, jel? Nemojte mi samo reći da ni Spielberga za prava niste pitali. Briga njega šta mi radimo, Kazo. Ma jebe se Spielbergu. Ne, dečko dobro pita. Nazvao sam ja Spielberga, e. Razgovarao sam ja s PR-om od sekretarice od njegovog koproducenta i jako im se sviđa. Jako. A rekli su da nazovem predvečer, a to ti je kod njih ujutro zapravo, pa ćemo sve dogovoriti sve. Ma dajte, pa nema šanse da Spielberg si dopusti tak neke. Pa on je ozbiljan redatelj. Živući klasik. A šta hoš reći da smo mi neozbiljni? Pa znaš ti ko je ovo, Kazo? Stjepan Jimmy Jomlija. Alo, Kazo! Jimmy Jomlija, najveći pustolov na svitu! Nisam baš najveći. A nego ko je? Onoga lovca na krokodile ubila Raža, Stipe Bođi čujen za luta na Sljemenu. E, da! E, a ko je ostanek ti? He. Goran Milić. Dobro, Goran Milić, hajde, Goran. Čovjek je putova, upozna 101 narod. Valjda čovjek zna što narod voli. Kaj voli? Gledat besmislene filmove? Nego besmislene, moje Kazo. Dobro jutro. Nek narod voli kaj hoće, ali ja ne želim imat veze s tom travestijom. Pa onda nemoj. Hajde lipo šetaj. Hajde. Da ti mozak uvati malo kisika. Puno si mi glup danas, znaš? Di si ovog našao? Opasno neki ti, pa ne jebe živu silu. Ma ne jebe ti on ništa. U tome jest problem. Znaš ti da sam ja viđao takve slučajeve i to uglavnom na Borneo? Pa puno ih prašuma. Nemoj jebet. Daj mi pivo. Ko je?
Bilo koje. Joj, takve goste volim. Daj pivu i bok. Kazili, zake svi nisu kod ti. Na. Je, a zake meni to samo muški govore. Pa ja nisam muški. Mislim, nisam tipični muški, ne? E, fakat, možda bi mi ti mogao razjasniti neke stvari. Tebi se sviđa Robi, ne? Meni. Ajde, ajde. A zake ti se Robi sviđa? Ne znam. Nije mi to baš najbistrije, znaš? A da, fakat, nema se tu kaj zaskužit. To je jednostavno tak. Većina ljudi imaju to nekaj u sebi, na sebi. Nekaj kaj ja očito nemam. A zake ti se Robi sviđa, a ja ne. Kazali, mazali, pa nisi valjda postao homić. Ha, kak sam krenul, ne bi me ni čudilo. Dogodilo se nekaj kaj me malo dotuklo. Kaj? A znaš ti kak su Irena i Robi, ko pas i mačka? E, sinoć su bili ko pas i pas. Mislim, ko pas i kuja. Jebote, možda su i dogi stajali. Kaj ti to ćeš reći? Pa prasnuli su se, ne? Prasnuli su se! Cijelu noć! Forca, kumerle! Katastrofa. Praskali su se cijelu noć, ha? Joj. Joj, da, sorry, tebi je bed zbog Robija, ne? Ma jebe mi se zbog kumerlea, zbog mene mi je bed. Jak te to može utješiti, i meni je bed. Mislim, dobro, ajde, za Robija još nekak mogu shvatit. Kužim da se ženske pale na takve grubere. Ali Irena je bila i s Teom. A znaš kakav je Teo s komadima? Sumnjam da je to on zakuhao. Ja, znaš kaj? Gazda mi je dal naslutit da je i on s Irenom imal full kontakt. Pa, budimo realni, nema s kim ta nije bila. Znaš s kim nije bila? S menom. Koji sam ja luzer da mi ni Irena ne da? Kak te nije sram? Kaj sam sad krivo rekao? Smrade, da smrdim i ugrožim i polu debeli, izlazi van! Pa dobro, pa nije možda baš cijelu noć bilo i pa, malo. Pa vrši van, skoko je da svinjo! Van! A kaj ti gledaš? Hoćeš da te pamića Marčinu, ha? Svakakvog sam se rogača najela u životu, ali ovaj čokoladni može biti tako dobar. Uzmi govedo. Ne, hvala, ne jede meso. A ko ti je kriv? Ajde, brzo govori šta trebaš, počet će mi šemso. Ovaj, izvela sam tu jednu čaroliju. Ugledaj, počelo. Govori, govori ti, slušaj ja. Uglavnom, sad bi trebalo poništiti tu čaroliju. Kura se baju. Taj anima corpus transitus. Šta si rekla? Anima corpus transitus, zamjena tijela. Otkud tebi anima corpus transitus? Pa iz jedne knjige od moje babe Mande. Mande? Mande Toč? Da, znate ju. A kako ne bi znao? Ti si Mandina. A kako Mande? A nije baš najbolje, neće još dugo. Ma ko? Mande divljakuša. Slušaj, dijete. Ima za taj problem lijeka? Ima. Ima, ali čeri moja, bit će neugodno. Jako, jako neugodno. Ja noćas trebam tvoje tijelo, još nikad nisam bio tako sam. Moje bi tijelo tvojih tijelo. Ma daj umutni više, jeboga ti! A kaj, ne sviđa ti se Toni? Pa te pjesma baš ono puna životnih situacija. Nemoj da ti ja složim situaciju, e. Baby, baby! I čula kaj sam ti rekao? Ma krasno! Kak vas nije sram, kaj vam sinoć još nije bilo dosta, ha? Jo, pa kaj si i ovom Guzimiru rekla, e? Kujo jedna bešćutna! Kak si mi to mogla napraviti? E, polako, buraz! Ma, komele, ti se ne miješaj! A kaj sam ti ja napravio? Napravila? Znaš ti dobro, kaj! Znaš kaj, praskali ste se cijelu noć, doggy styling! Ču, ja ne znam ko ti je to rekao, ali kogod da ti je to rekao, taj ti nije rekao ono, uopće ti nije rekao istinu. Ma kojo lažljiva! Da nisi tak zgodna, prezentna i pametna, sad bi ti oči iskopala! Jesi normalan? Pa taman da sam i imal neke zon, kozon, kaj se to tebe tiče? Tiče mi se zato, zato kaj mi se tiče! I sam da znaš, dala bom te na sud, tužit ću te! Čiš, ti buš nju tužil zato kaj ona kao s menom. Ti si fakat poremećen. Al prije toga bom te, cak, kastrirala. Majko Boža, pa nećeš valjda? Sam me gledaj, tek! I ariderverči Roma, ha! Ko je njemu kurac? Moj. I na kraju sve eksplodira. To! A, ka
kako si to mislija snimit? Mislim, imaš nekoga iz pirotehnike? Ma ne, kupit ćemo neku malu piramidu kod Kineza, gurnemo u nju petardu, bum, uvećamo sliku i to ti izgleda ko zapravo. Fakat, a ljudi bacaju tolke pare na specijalne efekte. Bacam i ja pare na tebe, ali bez efekta. Dakle, sve eksplodira, a iz eksplozije izleti na motoru sin od Indiana Jonesa. I ti misliš da je to to, ali nije. Sad tek slijedi šokantni epilog. Okej, na kraju ispadne da je sin od Indiana Jonesa umro, a to je zapravo zli faraon koji je ušao u njegovo tijelo. Ne. Dečko je na dobrom tragu. Palo je to meni na pamet. Da zamijene tijela, ali to bi bilo predebilno. To bi ipak vrijeđalo inteligenciju publike. Čekaj, sad nisam nija uvatija. Mislim, u čemu je onda baza? Slušaj, sin od Indiana Jonesa je mrtav. To si pogodio. Ali on je poginuo u onoj prvoj eksploziji na početku filma. Misliš, u onoj eksploziji kod Prnjavora? Da. Jer kako bi inače mogao izletit na motoru živ u ovoj eksploziji piramide? Ili je Rambo, ili je duh. Trećeg nema, a Rambo nije. Nego je sin od Indiana Jonesa. Da, od onog Scotta koji mu je podmetnuo eksploziju kod Prnjavora. Indiana Jones mu je podmetnuo eksploziju? A ne, ja to nisam rekao. Ja sam rekao da mu je otac podmetnuo bombu. Kaj se film ne zove Sin od Indiana Jonesa? I ukleto blago faraona iz Bosne. Pa znam, ali zakaj se tak zove ak mu Indiana Jones nije stari? E, baš zato. Zato jer to nitko ne očekuje. Ja sam malo proučavao te američke filmove. Nema ti danas ni jednog filma koji na kraju nema neki obrtaj, razumiješ? Aj, reci ti meni, tko bi očekivao da mu na kraju Indiana Jones nije stari? Niko. Točno. I tko bi očekivao da će otac rođenom sinu podmetnuti bombu? Ma kaki je to otac? Loš. I zato će ga mali na kraju ubit će ga. Zato jer mu okrenuo leđa dok je još bio mali. Ni hodat nije znao. Nije ni znao reći tata. Zato je on lutao svijetom da pronađe topli dom. Tražeći tu očinsku ljubav. Ali džaba. Čekaj, ti hoćeš reći da je ona bomba kod Prnjavora bila više neka metaforička bomba. Tako je, da. To je metafora za to što ga je otac iznevjerio. A ovo sve drugo, bomba, faraon, piramide, to je samo sporedna stvar. To je samo da mi privučemo narod, znaš, da ga pripremimo da može lakše progutati gorku pilulu. Spielberg će bit oduševljen. Teo, baš te trebam. Moram te neke pitati u vezi sudstva. A, sudstvo ti je u katastrofalnom stanju, stari moj. Za pravdu se danas možeš izboriti jedino izvan institucionalno. Ha? Ma niš, izvoli, sjedni. Inak nema drugih klijenata. Ili, tu se ti upitaš, što je ovako prazno danas? Tu su svi pobjegli negdje. Nemam pojma. Najvjerojatnije mi je simpatičan ovaj drugi konobar. Reci šta te muči. Jedan tip ka iskoristil moje tijelo. Da. Ček, nije valjda. Netko te spolno zlostavljao? Ne, nije me zlostavljal. Dobro je taj znal kaj radi. Pa da, to sam i mislio. Čekaj, ajmo biti otvoreni. Da neko silovao? Ne, nije silovao mene. Nek tu jednu drugu žensku s kojom sam ja jako bliska. Ovo je blizak. Samo malo, a iskoristio je tvoje tijelo, ne kužim. Ma znam, kad je to tako komplicirano za objasniti. Prisilio je tebe da siluješ tu neku žensku osobu. Ma ne, on je silovao mene. Čekaj, je li tebi ili žensku? Mene, ja tam nisam bila prisutna. Bio prisutna. Šta, bio si u nesvijesti, ne kužim. Ne, tu, u pubu, sa šankom. Za šankom je to napravio? Ma kojim šankom? Ja sam bila za šankom, a on je bio s tim drugim jednim. Prevario te. Iskoristio je tvoju dušu, a ne tijelo. Ma kome je prevaril? Joj, Isuse Bože, Teo, pa kaj tebi treba sve nacrtati? Pa gled njega, meni treba crta, pa čuješ ti sebe što pričaš? Iskoristio meni ime silovo, meni ime silovo. Silovo žensko nije ženi, ni mene nije ni žensko, nego nekog trećeg tipa. Ko je ovdje lud? Zaboravi da sam te ike pitala. Pitalo. Joj, pitao. Dobro, što se ljutiš odmah? Ne, ništa ne ljutim. Hvala ti lijepo na pomoći, nema na čemu. Jej, tak i ja mogu biti advokat. Robnik.
smo. I vi, šef. Pa jesi li ti svjesna da si upravo sada zaradila povišicu? O. Sjedni. Da. Kamenice. A jeste li znali da su kamenice, osim što su sjajna delicija i vrlo moćan afrodizija? Zaista. Prvi glas. A još ćete vi svašta od mene naučiti. Je li to prijetnja ili obećanje? A ne znam, šefe. Vi mi recite. Grobnik. Prije glavnog jela, prije kamenica, sovinjon. Šeprtnjo, Blaž, šeprtnjo. Ništa ne brini, grobnik, sad ćemo mi to sve srediti. A treba staviti malo soli. Malo soli, točno, malo soli. To, sad ćemo lijepo otrljati da bolje upije. Tako, zatvoreno. Armando! Ma nema tu nikakvog Armanda. Lucija! Je li to ona tvoja prijateljica? Armando, Irena. Dobro večer. Vidi, sve sam sredila, idemo u pub to odmah obaviti. A jel moramo baš sad? Da, moramo odmah sad. Oprostite, moramo nešto hitno. Pa možete to obaviti ovdje, pridružite nam se na večeri. I seks u troje. Naravno, šalim se. Hvala na pozivu, idemo. Šefe, vraćam se odmah. Ova ti je dobra. Kaže da jebeš zemlju koja piramide nema. Veseli me što ćemo surađivati. Da, ajde, ostaj ti meni zdravo. Bog, Jarane, Bog. Pristao, šefe. Nego da je pristao. Kaže da spojiš ničiju zemlju i grbavicu. Ovakvog nešto ne bi dobio. Pa budimo realni. Red je da se ovo prostavi. Vadi oni viski. Gazda, jel bi mogao ja doma? Budimo realni, radno vrijeme mi je isteklo još prije 2 sata. A, budimo realni, kad si ono uzea pauzu i ladija jaja 3 ure, to ništa. Pa to ste me vi potjerali. Ne, nemoj mi se sad izvlačiti, nego natoči o ti viski. Šemso je sređen, još samo da nazovem Spielberga i... Ajde, ja. Čekaj. Spielberg ima brod. Znaš kad je ono bio u Dubrovniku s brodom? Već je brod nego Dubrovnik. E, vidiš, ja bi njega lijepo mogao zamoliti da on nama posudi brod. Pa kad sin od Indiana Jonesa obavi to što ima za obavit, mi ćemo lijepo staviti onda jednu scenu. Ne, već je vidim. Brod plovi na pučinu, sunce zalazi, misliš gotov film, a kad ono, napadnu i gusari. A to ti misliš već na nastavak, je? Mislim, fakat ono. Što je sad? Gazda, pa to je totalno idiotski. Pa vi stvarno mislite da će Spielberg to popušiti? A šta je Spielberg puno pametniji od nas? Pa pogledaj samo šta je ti tvoj Spielberg napravio. Onog E.T.-a, jel? Oni vanzemaljac neki spusti na zemlju s ovakvim očima, igra se s dicom, vozi biciklu i cili film viće. Aću tamo. Eto, to nije idiotski, jel? Ma dobro, pa to je... Ajde, dobro, to je bija mlad, pa mu se može oprostati. Pogledaj sad Minority Report. Tom Cruise ide spričit samoga sebe da ne ubije čovjeka, da ne bi mora spričit samog sebe da sam sebe ne uhapsi. Pa onda kažemo da su naši filmovi idiotski. Čekaj, dečko ima pravo. Naš film možda je malo idiotski, ali je s dušom i s velikim srcem. Pa sa srcem to koji će narod prepoznat. Ma tako je, uopće ne sumnjam u to. Ljudima, hit je hit, to se iz aviona vidi. E, mogli bi mi polako nazvat... Zvoni. Halo? Mr. Jomlija on the phone. Yes, Jimmy Jomlija on the phone. Yes. Son of Indiana Jones and evil gold of Pharaohs in Bosnia. Yes. Yes, it is. No. Wait a minute. No! Fuck you. And fuck Spielberg. And fuck Spielberg mater. Šta kaže? Kaže, neće. Jesi ti siguran da je baš to rekao? A jesam. Rekao je da su oni ozbiljna firma i da ga više ne zove. Mati, dobro, nemoj tako, pa nije sve propalo. Ma kako nije propalo? Kako ću sad Šemsi na oči živ izaći? Moš ga ti nazvat. Ma da nije Spielberg jedini, oni odustaju, pa šta, idemo dalje. Evo, snimat će Scorsese, ovi Coppola, Bulajić. Ma,
Imamo jaku priču, to je bitno. A nemamo mi ništa. Dečko je dobro govorio. Trebali smo mi njega slušat. Ajde, Boga zna. Gdje ćeš ti sad? Idem obavit ono što sam trebao davno obavit. Ajde, gazda, ostaj mi zdravo. E, sad, da mi jednu jedinu rič nisi reka. Gospon, gospon, onda ti spavat negdje drugdje. Ej, tu si. Joj, Lucija, hvala Bogu da si došla. Suse Bože, pa što je ovo? Pa više gostiju smo imali kad je bila ona dojava o bombi. Kak si mi to obuko? Izgledam ko sadnja trolja. To je iz tvog ormara, dušo. A tko ti je dao pravo da kopaš po mojim stvarima? A tko ti je dao pravo da rastiraš moje goste? Nema nikog živog. Joj, začepite, umorna sam, cijeli dan sam na nogama. Idemo to obaviti, a poslije se pokolite, radite što hoćete. Našla si lijek? Jesam. Pa što se onda čeka? Daj nam ga. Ne, lijek je u vama, vi ste lijek. Lucija, nisi ti jedina umorna, znaš? Daj, reci kaj treba i ne kompliciraj. Okej, okay. Uzmite svaku svoju čašu, odite u WC i napunite je. A zašto u WC? Napunite je urinom. A kaj je to urinom? To je kad ideš na piš-piš. Aha, a kaj bomo onda s tim? Polako, prvo napunite čaše. Ovo ne sluti na dobro. Dolazim, grobnik. Vi niste grobnik? Ne, nisam. Ja sam tvoj sin. Drago mi je, ali sad nemam vremena, očekujem goste. Ne, nisi ti shvatio. Ja sam tvoj sin. Jesam, shvatio sam, u redu, ti si moj sin. Naći ćemo se porazgovarati, popit kavu, ali sada ne. Šalio sam se, naravno. Imam tursku, imam espresso. Pa neću to valjda morat popit. Ne mogu smislit sok od paradajza. Moćeš ga smislit. Kad prvo popiješ... Ma daj. Okej, okay, sad kad smo se nasmijali, jel možemo dobiti taj lijek? Čekaj, ti to ozbiljno. Aqua vita, tekućina života. Ako hoćete da život prijeđe iz jednog tijela u drugo, morate istovremeno popiti tekućinu života. Svaki od onog drugog. Ne dolazi obzir, ja da pijem njegovu... Ma, fuj! Ne postoji nikakav drugi način. Da, postojao je, da, ali ste mi zapalili knjigu! Hoćete da vas ubijem, ovo je pa da nema više niko ni jedno tijelo! Ajde, popite tu pišalinu i ne serite! El moram onda popiti ovaj sok od paradajza? Da, moraš, to je antioksidans. Antidoksikaj? Uj! Dobro, okej! Okay. Pa ništa se ne deša. Pa to sam ja! Irena! Dobrodošao doma, Armando! Hvala ti, Bože! Idem odmah doma leću kadu. Ko zna gdje sam sve bila? Mislim da ćeš prije morat malo skočit do knjižare. A zakaj? Cijeli život sam bježao od sebe. Prošao sam cijeli svijet tražeći ljubav koju mi ti nikada nisi pružio, dragi tata. Nije istina. Ja sam redovno slao alimentaciju tvojoj majici. Da si joj slao novac, ne bi se morala prostituirati. Pa ja ne znam što je ona učinila s novcem, ali ja sam slao, imam dokaze, mogu ti pokazati. Stani! Mene to ne zanima. I to nije dovoljno. Nije dovoljno, pa moglo bi se nešto naći u kasi, sigurno koja tisućica. Ti misliš da mene zanima tvoj novac? Pa ja sam pustolov svjetskog glasa. Pa ja grcam u novcima. Čovječe, ja sam filmski djelatnik. Bravo, ponosan sam na tebe. Ma nemoj. A gdje si bio kad sam te ja najviše trebao? U pubertetu kad mi je trebalo objasniti neke stvari. Pa mogu ti ih sada objasniti. Sad je kasno. Sad se jedino možeš pozdraviti sa životom. Nemoj. Nemoj, sine. Nemoj, ja sam kao i ti. Pustolo. A što misliš, kako je meni bilo napustiti voljenu ženu i najdražeg mi sina? Ali strast s avanturom bila je jača od mene, vjerujem.
koliko sam se samo puta pokajao. Ali što ću? Ja sam čovjek od krvi i mesa. I grešan sam. Ali ti si moj najljepši grijeh. Dođi, tati. Dođi, da te tata zagrli. Tata, dođi, tata. Gledao sam kako rasteš i svaki put kad si bio na televiziji, ja bih rekao, to je moj sin. Željko. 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 Ma ti mene ni ne poznaješ. Ne, šalio sam se. Ti si Nikola, zel ne? Ne. Marin. Ja sam Stjepan. Jimmy Džomlija. Fuck you, tata! Šefe, oprostite kaj ste tak dugo. Šefe! Šefe, pa kaj vam se dogodilo? Jeste dobro? Pa ne mogu se požaliti. Pa di vam je stala tolika knjiga? A da vidiš tek onu koju imam u gačama s najtvrđim uvezom. Joj, a ja sam se bojala da vam se nije neke dogodilo. Ne, nije grobnika, sad ćemo nastaviti tamo gdje smo stali. Idem samo vratiti ovu knjigu na policu. Baba Manda će fakat ostati živa. Pa da, ludi Mitar je odgovorio tečaja vožnje. Tako da nema šanse da sleti motorom niz provaliju. Makar je to bilo suđeno, kužiš, ljubav je pobjedila sudbinu. A baš mi je drago zbog babe Mande. Baba Mande ima dečka, to je tak slatko. Ali ti skočiš da smo mi njoj zapravo spasili život. Da mi nismo otvorili taj kovčeg i da ti nisi zamijenila tijela s Armandom, ja ne bi morala ići do ludog Mitra i ne bi se probudila stara ljubav. Je, samo mi je žao kad Prizmić poginuo. Mislim, bio onak malo čudan, ali nije zaslužio da pogine. Onako, fakat, knjigom u glavu. Joj, pa možda je to povezano. Smrt je došla po Prizmića umjesto po babu Mandu. Jer da se vi niste zamijenili, on ne bi bio u knjižari u to vrijeme. Ostao bi živ. Ma da je kumrle popravil tu policu, ostal bi živ. Mio, vuku, a vuku pup. Bok, Luce. Bok, Robi. Ja bi se zapravo Armandu trebalo zahvaliti kaj kumrle ne razgovara s menom. Kaj to nije super. Robić. Baš si mi nešto zgodan danas. Pazi da ne bi postalo nezgodan danas. A, kužim kao forca kumerli to. Kaj si rekao? Da je 2 metra od mene, e. Joj, kaj nije super da je sve po starom. Niko sretniji od mene. Ej, curke, pogodite ko se vratija. Lucija, jel kaj je ostalo od one tvoje magične knjige? Samo od slova P do S. S kao smrt. P kao polagana smrt.